Dobar dan, poštovani gledaoci. Pratite emisiju Nauka i misterije produkcije Balkan Info. Moje ime je Nemanja Oblaković. Moj današnji gost i sagovornik je Zoran Marcikić, redovni profesor na Teološkom fakultetu. Zorane, dobro nam došli. Hvala vam na vremenu koje izdvajate. Hvala Nemanja za poziv. Radujem se da evo možemo biti zajedno i radujem se dijalogu kojeg ćemo ostvariti, jer verujem da svaki čovjek ima neku svoju istinu, a onda u razgovoru, dijalogu, rodi se jedna lepša nova koja je zajednička i onda odemo obogaćeni. Tako da verujem da će biti korisno za sve nas. Mi smo imali prilike da malo razgovaramo pre samog intervjua i jedna od tema koju smo se dotakli jeste razlog zbog koga ljudi veruju. Motivacije su različite, različita su i očekivanja. Često se verovanje zasniva na tom lihvarskom odnosu, da damo veru i ljubav kako bi nam se to vratilo sa kamatom, ali koji je jedini ispravni model ili razlog da neko pokloni svoje poverenje nečem gde mu ništa nije sigurno načelno? Da, hvala ti puno. Pitanje je kompleksno. Ja ću pokušati u neke tri teze da ga definišem. S tim da je mnogo pisano, barem u hrišćanskoj tradiciji, koja je već duga više od 2000 godina, zaista o veri kao fenomenu je mnogo pisano. Međutim, svakako da je vera utkana u čoveka i da čovek se okreće ka objektu vere koji je u hrišćanstvu Bog, ali tako, Bog stvoritelj. I onda obično i zbog tog nekog straha, i zbog te neke koristi čovek veruje. Pa recimo, barem u hrišćanskoj etici postoje tri osnovna motiva zašto čovek veruje. Prvi motiv je motiv straha. Znači, ljudi se boje, a boje se Boga zato što ga ne poznaju. I onda se prenosi s kolena na koleno, Bog je takav, nemoj raditi ovo, nemoj raditi ono da ne bi Bog kaznio. I onda idem u crkvu ili ću čitati Bibliju ili ću se moliti toliko puta dnevno zato što ne želim da me zadesi neko zlo. Ili recimo, ne smiješ raditi kad je crveno slovo u kalendaru ili nemoj raditi ovo kad je neki svetac. Zašto? Pa zato što se čovjek boji da ga ne bi Bog kaznio. Taj motiv službe i verovanja je po Bibliji neprihvatljiv. Drugi motiv je svakako motiv plate ili nagrada. Znate, ono, ja verujem u Boga zato što će jednoga dana naslediti carstvo Božje. Ja verujem u Boga zato što će Bog blagosloviti moj život da mi danas bude dobro. Zato što će čuvati moju porodicu, zato što ću napredovati u poslu. Međutim, taj motiv takođe, na osnovu barem hrišćanske etike, biblijske etike, ja se uglavnom držim biblijske etike, nije prihvatljiv. Jedini ispravan motiv zašto čovek treba da veruje i da služi Bogu jeste motiv ljubavi. Ali ne one ljudske ljubavi, nego agape ljubavi. To je bezuslovna ljubav koja kaže služim Bogu, verujem u Boga, činim dobro, slavim Boga i ne očekujem ništa. Iako je Bog obećao da će takvim ljudima dati mnogo. Kao što recimo, pored mnogih obećanja, postoji obećanje o otkrivenju, 21. poglavlju, 7. stihu, koji kaže koji pobedi dobit će sve. Znači, Bog je naš blagodatni Bog i bit ćemo Bog, on će biti moj sin. Znači, to je jedno od mnoštva obećanja, ali onaj koji voli Boga i koji služi Bogu zbog toga što je Bog prvo voleo čoveka i što ga je spasao u Hristu, on mu služi bezuslovno. I po meni, taj treći motiv je jedini prihvatljiv motiv. Kada ste došli na predstavljanju, ste rekli da vi dolazite sa svojom istinom, ja potencijalno imam svoju i onda treba roditi neku bolju i lepšu na korist obojici. Jeste. Jedno od tinjajućih pitanja koje se često tiče religije je upravo vezano za tu istinu, jer kada se posmatra kroz religijski aspekt, ona je različita sa proticanjem vremena. Za stare Rimljane je Jupiter bio istina, za Grke Zevs. Šta razlikuje bogove koji su nekada bili u politističkim religijama od hrišćanskog boga i šta dokazuje to njegovo preimućstvo ili da je on stvarniji? Pa još davno Voltaire je rekao i da nema Boga trebalo bi ga izmisliti. Znači, čovek je od uvek imao potrebu da veruje u nešto što ga prevazilazi. Drugim rečima, ako se vratim na ovo prvo pitanje, koliko je čovek star, toliko je i vera. Znači, vera je neodvojiva. I uvek je čovek imao tendenciju da objasni određene pojave koje se dešavaju, određene munje, gromove, određene valove koje uništavaju ljude,
sunce koje prži ili kiša koja donosi potop ili u smislu donosi blagoslove. Tako da su ljudi uvek obožavali, da li su to bila neka nebeska tela, sunce se oduvek obožavalo nebeska tela, da li su to bila božanstva koje su bila projekcija ili pokušaj da se nešto objasni. I sad, koja je tu razlika između biblijskog, hrišćanskog boga i ovih drugih bogova, ajde da ih kažem u množini? Pa razlika je u otkrivenju. Biblijski bog je proizvod otkrivenja. Mi ne možemo ništa znati o Bogu ako nam se on ne otkrije. Kad su u pitanju grčki bogovi, to je proizvod ljudskog razuma, imaginacije, pokušaja da se objasne određene stvari koje su se dešavale. Pa recimo imate Zevsa koji ima titane. To su neka polubožanstva. I onda imate onu mitologiju kad su se titani pobunili protiv Zevsa, on ih je bacio u dubine morske. Zato nije slučajno, možda, ajde, neki povezuju Titanik, koji je završio isto u dubinama morskim, kada je kapetan rekao, jel tako, ni sam Bog neće ga potopiti. Svakako, ja ne verujem da ga je Bog zbog toga potopio, ali vidite, ljudi stalno pokušavaju da određene stvari iz prošlosti vežu za našu realnost. Znači, ono, da kažem ukratko, odgovor na tvoje pitanje jeste što grčka mitologija, uopšte sva božanstva koja su u suprotnosti sa biblijskim Bogom, se temelje na ljudskom razumu, na ljudskom pokušaju da se nešto definiše. Dok verovanje u biblijskog Boga se temelji na Božjem otkrivenju, kojeg nam je dao kroz svoju objavu. Jer imamo mnoštvo tekstova gde se Bog objavio, pričao je sa ljudima i tako dalje, izneo je svoju volju, svoj karakter. Sam dolazak Isusa Hrista u ovaj svet otkriva Boga koga niko nikad nije video. U smislu Oca koji u svetlosti koje se ne može pristupiti. Tako da eto, tu je otprilike neka razlika između tih grčkih božanstava i načina do kojih se dolazi, je li tako, prema njima, i biblijskog Boga koji se otkrio kroz objavu, kroz natprirodno otkrivenje. Pomenuli ste kako je vera stara koliko i sam čovek, ali opet zastupam lično neku teoriju da je vera ili mlađa ili starija od čoveka. Starija je u smislu da ako je Gospod stvorio čoveka, verovatno ga je stvarao sa izvesnim verovanjem da će biti na dobro, a ako je mlađa od čoveka, onda je čovek svojim verovanjem stvorio Gospoda. Pa da li je sama vera nevezano sad za religiju, ali opet i posmatrajući kroz taj kontekst, dovoljno snažna i dovoljno moćna da ponekad otelotvori ono čega zapravo nema? Da, ovo je jako dobro pitanje i pitanje sa kojim, ja verujem, se mnogi ljudi rvu. Znači, prosto, ovo pitanje obuhvata mnoge ljude. Definitivno, ja sam u nekom svom skromnom iskustvu često razgovarao na ovu temu i eto, hvala ti za ovo pitanje. Mi kada govorimo o veri, rekao sam to na početku, čovek obično veru vezuje za verovanje u Boga. Znači, mora postojati neki objekat vere. Ja konkretno verujem u Božje postojanje i u toj relaciji se kreće moj život. Postoje ljudi koji takođe imaju veru, ali ne veruju u Boga. U šta onda veruju? Pa veruju u sebe, veruju u određena dostignuća, veruju da će nauka doneti nešto dobro. Veruju u neke druge objekte i to je taj zatvoreni krug koji se definitivno odvaja. Sa druge strane, ne postoji čovek koji može da kaže ja ne verujem u ništa, jer automatski je slago. Jer mnogi teolozi i mnogi naučnici su potvrdili da mi veru ne možemo stvoriti, ona je dar. Znači, na stotine zaista ljudi koji su pisali i apologete i tako dalje su išli u tom pravcu. Znači, vera je dar. Ako je dar, ona nam je data sa svrhom. Kao što je rekao, mislim, Kant, da postoji jedan prazan prostor u čovjekom biću koji može da ispuni samo Bog. Znači, taj Bog, ok, mi verujemo kao hrišćani da je Otac Nebeski, naš Gospod Isus Hristos, za nekoga taj Bog, to nešto što ga ispunjava, nešto drugo, kako ko odluči. Tako da, ona sama suština jeste, sam Bog, ne mora možda ni da veruje, on zna. Zašto? Postoji taj linearni koncept vremena i kako je Bog sveznajući. Znači, on od početka vidi kraj. Znači, on u ovom trenutku vidi naš razgovor. On vidi šta će biti za sat vremena, za dva sata, vidi šta je bilo pre 2000 godina. Pred njegovim pogledom, kaže, sve je otkriveno. I zato Bog od početka zna kraj. Tako da Bog ima to određeno znanje. Sada bi samo malo da odem jednu drugu stvar, da bi možda pojasnili to verovanje u Boga koga ne vidimo, dokazivanje Boga koga možda nismo nikada fizički videli.
jedan od mojih najboljih profesora koje sam imao prilike da slušam na Fakultetu političkih nauka, Đura Šušnić, u jednom trenutku nam je govorio o tome i govorio o tom aspektu vere. I to je mene oduševilo. Postavio je pitanje nama, kaže, dragi postdiplomci, šta je stvarnost? Šta je stvarno? A mi onako ćutimo, gledamo, a on kaže, stvarno je ono što deluje, što izaziva posledice. I onda kaže, citira Ivo Andrića, tek vidljivo i nevidljivo čini stvarnost. Kaže, kada je u pitanju ono što vidimo, za to nam ne treba vera. Evo, recimo, ja ispred sebe imam Sveto pismo, ja ne moram da verujem da je ono tu, ja ga vidim, ja znam. Ja znam. Međutim, on želi da kaže da i ono što ne vidimo fizičkim očima postoji, jer izaziva posledice. I onda je uzeo primjer radijacije. Kaže, dragi studenti, da li od vas neko može da vidi radijaciju? Pa ne može. Ali kako znamo da postoji? Pa zato što izaziva posledice. I zato on kaže, tek vidljivo i nevidljivo čini stvarnost. E sad, taj princip logični treba primijeniti na Boga. Da li mi vidimo posledice Božjeg delovanja i postojanja? Mi ne vidimo Boga našim fizičkim očima, ali možemo vidjeti posledice. Tamo kaže u Svetom pismu, nebesa kazuju slavu Božju. Dan danu dokazuje, noć noći javlja i tako dalje. Znači, ono što se ne može vidjeti od Boga, može se vidjeti na stvorenjima. I na, ne, ili recimo, ako posmatramo kako možemo vidjeti Božje delovanje kroz racio, znači kroz razum, imamo četiri načina. Bog se otkrio kroz prirodu, Bog se otkrio putem savesti, jer recimo imamo svjedočanstvo mnogih misionara koji su dobili taj dar jezika i onda su pitali te ljude, ne znam ni koje su bila plemena, ali to su bila plemena kada ono leti avion, oni sad misle šta je, kakva je limena ptica. Pitali su, hej, ili ti smiješ da uzmeš luk i strelu? Bez pitanja, kao, ili možem? Pa kaže, ne smijem. Pa kako ne smiješ? Pa kaže, to nije moje. A odakle ti znaš da ne smiješ? Ko ti je rekao? Pa kaže, tu nešto osjećam da ne smijem. A šta je to? Pa to je savest. A savest je usklađena sa moralnim zakonom, što još davno Kant govori koji je nama. Znači, to je drugo, onda treće otkrivenje je svakako Sveto pismo i četvrto je Isus Hristos koji otkriva Boga. Znači, imamo četiri načina, jer to je ono večito pitanje kako će Bog suditi onima koji nikad nisu čuli za Boga, koji nisu čuli i nemaju veze sa Hristom, niti znaju ko je On, pa na osnovu dva otkrivenja, kroz prirodu, kroz savest. Eto. I da se vratim da nekako zaokružimo, znači, tek vidljivo i nevidljivo čini realnost, za ono što vidimo ne treba nam vera. Znači, mi znamo da postoji ovaj sto, da postojiš ti kao Nemanja, ja kao Zoran, zato što se vidimo. A kako ćemo znati da postoji ono što ne vidimo? Potrebna je vera, mada jedan monah je u jednom trenutku rekao, Bože, ja te verom vidim. Znači, vera otvara taj duhovni horizont da sagledamo ono što se ne može sagledati fizičkim očima, jer vidimo Božje delovanje na svetu. Posmatramo savršenstvo oka, posmatramo naš imunni sistem, posmatramo toliku raznolikost koja nas okružuje. Vidimo, recimo, ptica tkač. Ko je nju naučio da tka ono gnezdo? U koju školu nije išla? Koju fakultet završila? Pčela, ona zna da treba 14 stepeni da bude nagnuto saće i da bude šestougan, da uzme najmanje materijala, vremena i energije. Ko je to pčelo naučio? Nije išla u školu. To su pitanja koje onako zaista postavljaju, ona, mislim, mnogo govore da postoji neko ko nas prevazilazi, ko je dao neku mudrost. Evo, otprilike. A mislim, o veri se može pričati zaista. Za veru možemo reći na koji god je aspekt primjenjivali da je ona zapravo dioptrija koja nam popravlja vid za koji smo mislili da je pre toga savršeni. Nemoguće je poništiti iz jednačine kada govorimo i o samoj religiji, jer ateizam je također vjerovanje. On nije nevjerovanje da u Gospoda, već ateizam, vjerovanje. Ateizam je itekako zasnovan na veri, uglavnom. Da, to je vera da Gospod ne postoji. Mm. Tako da, bez vere, da, čovjek gubi tu komponentu o čemu god se radilo. Jeste, jer i ateizam počiva na pretpostavci da pre miliona i miliona godina u nekoj prošlosti je počelo to tako i tako, znači nema dokaza, ali se ide u neke pretpostavke i opet potrebna je vera. Znači, ne može se sve dokazati ni o ateizmu. Tako da, pa svaka nauka počiva na nekoj pretpostavci. Na kraju krajeva nauka počinje od sumnje. Znači, vera negira sumnju, jer vera poništava sumnju ili sumnja veru, slabi, ali svaka nauka na neki način počiva na sumnji i zato je potrebna vera. Jedna od osnovnih zamerki kada govorimo o pravoverju ili
onom što se tumači kao pravoverje jeste što se često nasiljem uspostavljalo na određenim teritorijama. I ako govorimo o civilizacijama Maja i Inki, znate da su konkvistadori i na koji način širili hrišćanstvo. I onda se dođe do tog pitanja da li je tim narodima bilo bolje sa njihovim paganskim bogovima, kako Gospod gleda na to što se zove misionarstvo putem mača i da li se tu zapravo i gubi ta neka suštinska nit. Jeste, jako dobro pitanje. Znači, to što se dešavalo u istoriji u ime Hrista na takav način, nema veze sa Hristom. Nema veze sa evanđeljem, nema veze sa uopšte učenjem Novog Zaveta. Čak i sam Isus je rekao da svaki koji vas u ta vremena ubije u moje ime, misliće da čini meni službu, ali ne poznaše oca ni mene. Znači, nasilje ili princip nasilja da bi se nešto uspostavilo u ime Hrista, u ime reči Božje i tako dalje, je neprihvatljiv. Jer u pitanju nepoznavanja evanđelja, duha evanđelja. Jer Božja reč kaže, koji mir grade, oni će se nazvati sinovima Božjim. Mnogi crkveni oci govore da su hrišćani prvog, drugog i trećeg veka bili oni koji nisu pružali otpor. Znači, oni su bili bacani u arene, oni su bili stavljeni u gladijatorske borbe, mislim da bi bili mučeni, oni su bili paljeni kao baklje. Ali svi koji su pisali o hrišćanima prvog, drugog veka su govorili da su to ljudi koji nisu pružali nikakav otpor, nego su se predali Bogu pa kako bude. Čak su i nasmejani umirali. Sećate se, istorija kaže da je Neron, kad je sišao sa svog prestola u arenu, da vidi šta je ostalo od onih hrišćana koje su rastrgnuli lavovi i divlje zveri, vide uglavnom lica koje su bila nasmejana i to ga je izludilo. To je taj fenomen vere o kojem pričam, što prevazilazi čoveka. I ta nada u vaskrsenje, u novi život, jer bez veru u vaskrsenje ne bi ljudi davali svoje živote u ono vreme. Znači, niko ne bi dao svoj život za laž. Okay? A što se tiče ovog pitanja, da se tu nadovežemo, znači, istorija je puna krvi. Najviše zla, nažalost, se desilo u ime Isusa Hrista. Najviše naroda je patilo zbog toga što su određene verske vođe indoktrinirale ono što Biblija zaista uči. Jer u tom srednjem mračnom veku i dalje, ljudi nisu imali Bibliju, nisu mogli da znaju šta je istina i verovali su onome što su čuli. A ljudi su jednostavno izokrenuli sve što je moglo da se izokrene i zloupotrebili ime Isus Hristos. Kao što je rekao jedan teolog, ime Isus Hristos je najveći mučenik u istoriji, zato što je, nažalost, najviše zloupotrebljivan. Tako da, sigurno da su mnogi narodi bili mirniji dok na nekim teritorijama nije došlo do širenja hrišćanstva i krstaških ratova. Znači, zato ja i želim na mom kanalu Biblija uči da vratim ljude 2000 godina unazad da bi se tu spoznala lepota i jednostavnost Hristovog evanđelja. Sve kasnije je diskutabilno u smislu nije ono što predstavlja Hrista. Pa sećaš se možda jednom trenutku kada su pitali Gandija. Gandhi, ti tako mudar čovek, tako snažan, tako imaš moralnu čvrstinu i kičmu. Toliko si svet u tom nekom smislu. Pa zašto nisi hrišćan? A onda on rekao, Hristos da, ali hrišćanstvo ne. Upravo zbog te istorije koja je bacila loše svetlo na hrišćansku tradiciju i sve ono što se dešavalo. Problem je kada naše učenje zapisuju drugi, a kada treći da uzmu i daju sebi za pravo da tumače. Jeste. Još jedna stvar, mnogi autori koje sam čitao nekako su govorili slično i bio sam iznenađen kada sam to pronašao bar kod 4-5 autora koji kažu da pored svake dogme, a šta je dogma? Pa dogma je zatvoren sistem. S jedne strane, gde je zatvoren sistem, tu je neminovna smrt. Ne smrt čoveka u smislu, nego smrt da se ništa ne dešava. I lepo je Đura Šušnić na Fakultetu političkih nauka, kada sam ja studirao, objasnio razliku između tradicije i tradicionalnosti. Kaže, tradicija je otvorena za novo i ona raste, ali tradicionalnost je, ona ne dopušta nikakvih promjeni, to je dogma. A pored svake dogme se pali lomača. Znači, prijatelju, ti ne veruješ kao ja, evo lomača. I to je upravo ono što se i tada radilo u vreme Isusa Hrista. Mnogo je jeretika, dalo svoje živote za istinu, mnogo je žena bilo proglašeno da su veštice samo zato što nisu
bili u skladu sa onim sistemom koji je tad bio postavljen. I mnogo, mnogo, da kažem, mnogo je toga bilo zla u istoriji. Zato i mnogi danas su ateisti ili nevjernici, jer ne mogu da spoje ono što vide u Bibliji sa onim što se dešavalo u realnom životu u tom periodu. Ako se osvrnemo na simboličnu priču o bludnom sinu, dolazimo do tog prostog zaključka da je Gospodu draži onaj koji je odlutao pa se vratio, nego onaj koji je uvek bio uz njega zato što nije imao iskušenja. Da li je moguće pokajanje prvo nakon fizičke smrti i nakon našeg fizičkog trajanja i da li su uopšte ljudi koji čine najteže zločine sposobni da se pokaju? Da, da, i tu je lepota Evanđelja i Božje blagodati. Znači, Bog je obećao da će se svaki greh oprostiti, osim greha koji je vezan za hulinu Duha Svetoga, tu možemo ići u dva pravca. Znači, jedno tumačenje koje je vezano za hulinu Duha Svetoga je u samom kontekstu, širem, gde je delovanje Duha Božjeg kroz Hrista proglašeno kao da je delovao sam đavolski duh. I to je toliko uzbudilo Hrista da je on trenutku rekao: svaki greh koji se kaže na oca ili na sina će se oprostiti, ali hula na Duha Svetoga neće. Drugim rečima, kada se delovanje Božjeg duha, Svetog duha, proglasi delovanjem đavolskim. Sa druge strane, još jedno tumačenje šta bi moglo biti neoprostiv greh jeste kada se kaže da čovek koji živi razvrtnim, grešnim životom i koji se ne kaje, pa ne možemo biti oprošteni zato što se ne kaje. I to je na neki način hula na Duha Svetoga, kada se čovek celog života opire uticaju duha, ne kaje se i ne sluša glas Boži koji ga poziva na pokajanje. Što se tiče mogućnosti pokajanja posle smrti, Biblija izričito kaže ne. Dok si živ, dok misliš, dok imaš osjećanja, dok se krećeš, razmišljaš, data ti je mogućnost da se pokajaš, da se vratiš kao zabludeli sin. Posle smrti sve je kasno. Nažalost, postoji učenja da postoje neka mitarstva i da čoveka duša i tako dalje još uvijek može, ali to ne pije vodu na osnovu biblijskog učenja. Jer Biblija isključivo uči o vaskrsenju tela, a ne o besmrtnosti duše. Zato što verovanje u besmrtnost duše dolazi iz grčke filozofije, najuticajniji je svakako bio Platon koji je učio o dualizmu duše i tela. Jer grčka misao nije mogla da shvati, govorim sad iz perspektive Hrista, ako je Hristos Bog, kako je moguće da je uzeo telo koje je zla materija? To je za grčki um tog vremena bilo bezumlje. Kao i raspeće. Za Jevreje je bila sablazan, a za Rimljane sramota. Tako da grčki um nije mogao da prihvati istinu o utelovljenoj reči Božoj, zato što ako je Bog svet, nema ništa sa materijom koje je zla. I tako da, ne znam, evo, znači još jednom se vraća na tu ključnu misao, znači dok čovjek živi, dok ima vremena da razmišlja, dok ima vremena milosti, može da se kaje kao zabludeli sin. A ona možda samo jedna mala digresija na postavku vašeg pitanja. Ja mislim da Bog jednako voli i onog sina koji nije zabludeo i onoga koji je zabludeo. Jer on kada se obraća sinu koji je ostao s njim, on kaže: sine, sve je moje tvoje. I ti si svakda sa mnom. Znači, nema nikakve razlike. Ali ovdje je u pitanju brat koji je oživeo. Bio je mrtav pa je oživeo. I zato se treba razveseliti. Znači, ovdje posmatramo starijeg sina koji ne može da razume očevu blagodat. Koji gleda samo na nivou pravde. Kaže: pa on je tebe osramotio. Pa on je sve prodao. Pa on je tvoje ime ukaljao. A u jevrejskoj tradiciji ukaljati ime nečije znači srušiti njegovu egzistenciju u život, zato što je ime bilo povezano sa karakterom. Još jedna stvar koja je bila zanimljiva u toj priči jeste što zabludeli sin, kada je odlučio da se vrati, a zašto je odlučio da se vrati? Pa zato što je poznao ko je njegov otac. Zato što je znao da će ga primiti. Vidite, čovjek danas ima snage da se pokaje, da se vrati Bogu ako poznaje Boga. Ako ne, on će otići u neki pesimizam. Čak, nažalost, on će podići ruku, reći: nema ništa za mene, ja sam izgubljen čovek. Međutim, Bog je dovoljno milosti da prihvati. I otac, kada iz daljine ugleda sina koji se vraća, po cenu svog dostojanstva trči da ga zagrli, što je bilo neobičajno. A sve to posmatra stariji sin koji je pravda.
i ne može da shvati Božju blagodat. Znate, kada padaju vatrene lopte na Sodom i Gomor, ili kada Bog zatvara Crno more i uništava 600 vojnika i 600 dvokolica, da kažem, faraonski, mi tapšemo i kažemo, da, Bože, to je to, pravedan si. Ali kada posmatramo tri priče, treća je izgubljen sin u Luka 15, znači imamo o izgubljenom dinaru, o izgubljenoj ovci i o Lukinom evanđelju 15, mi ne možemo da shvatimo blagodat. U čemu je smisao da žena koja ceo dan traži izgubljeni dinar, kasnije potroši mnogo više, pa gde je tu logika? Ili recimo, pastir ostavlja 99 u pustinji na izvolte vukovima, ide da traži jednu izgubljenu. Gde je tu logika? Ne možemo logički shvatiti Božju blagodat. Ono što možemo jeste da prihvatimo. Ona nas prevazilazi. A sa blagodaću Božjom dolazi sloboda. Znači, da sumiramo. Kada čovjek umre, kraj. Šta si radio za života, to je. Posle ide sud. Jer Biblija kaže da mnogi koji su mrtvi spavaju prahu zemaljskom i ustaće u posljednjoj trubi. Znači, to je ta hrišćanska nada koja je data i u samoj postavci vere. Čekamo vaskrsenje tela i budući život. I sa druge strane, sad je vreme odluke, sad je vreme milosti. Pošto ste pomenuli u izlaganju Sodomu i Gomoru, one danas izazivaju konfuziju među ljudima koji i veruju i koji ne veruju i koriste kao neko suprotstavljeno načelo preko koga se obračunavaju. Ljudi koji su u pravoslavnom kodu, oni će reći da za ljude u Sodomu i Gomori više nije bilo spasa, oni su se odrekli Gospoda i sebe su osudili na propast, a ljudi koji su opet skloni ne ateizmu, nego naprosto negiranju toga, oni će reći da li Gospod ima pravo da poništi svoje delo i da li je možda načelno prekršio tu svoju doktrinu ne ubi koja se nalazi u 10 njegovih zapovesti. Da, hvala puno za ovo pitanje vezano za Sodom i Gomor. Znači, tu se uvijek lome koplja i uglavnom je vezano za opravdanje Božeg karaktera, za kojeg se kaže da je Bog ljubavi. Mi znamo na osnovu Biblije da je zapisano da se Bog ne menja. Znači, verujemo da je Bog Starog Zaveta takođe Bog ljubavi, postoji mnoštvo tekstova koji o tome govore. Recimo, Bog kaže, na dlanovima sam te svojim izrezao. Ili Bog koristi slike da bi čovjek razumeo tu predivnu ljubav kada kaže, kao što majka nosi dete u utrobi svojoj, ja sam tako tebe izrelju. To ne znači da je Bog bukvalno to, nego on koristi slike da bi pokazao koliko nas Bog voli. A Isus opet dolazi i otkriva Boži karakter ljubavi. I sad, kako pomiriti ono u Novom Zavetu, milost, praštanje, dobrotu, blagodat, sa starozavetnim tekstovima u kojima ima zaista dosta uništenja, nasilja? Evo, recimo, uzet ćemo jedan princip kojeg izvlačimo iz ovog vašeg pitanja koje je vezano za Sodom i Gomoru, a ja ću spomenuti usput i problem potopa, gde je uništeno na osnovu nekog proračuna, jer bilo je samo nataliteta, nije bilo mortaliteta, ljudi su živjeli po 800-900 godina, znači negde između 10 i 12 milijardi ljudi. Sećam se još Tomislav Terzin je u jednom svom izlaganju koristio ovu cifru, računajući od prvog Adama do potopa koliko bi moglo biti ljudi. Jeste pitanje gde možemo vrlo jasno, ako sagledamo širi kontekst, odgovoriti, pokazati da Bog nikada ne uništava zato što se iživljava, zato što uživa u tome, nego uvijek gleda da spase što se spasiti može. Evo primjer Sodoma i Gomora. Znači, pre uništenja Sodoma i Gomora imamo izveštaj da su se pojavila trojica i došli su u goste Avramu. Biblija nas izveštava da su bili anđeli, s tim da mnogi smatraju da taj treći bio sam Gospod Isus koji je uzeo ljudski oblik. On ih je ugostio i oni su njemu otkrili zašto su tu. Oni su rekli, gresi su došli do neba. Kada se u Bibliji kaže da su gresi došli do neba, to znači kraj, vrh, ne može više. Znači, došlo je do momenta da se mora jednostavno to ukloniti jer je sve samo zlo. Međutim, Avram u daljem razgovoru kaže, Gospod, ako ima 50, hoćeš li, ako ima 40, ako i tako dalje, da skratimo. I Gospod kaže, da, poštedeću radi onih 10 ili 5 pravilnih, tako dalje. I onda dalje, kada su došli anđeli do Sodoma, imamo samo dvojicu, nema trećeg. I anđeli dolaze i kažu Lotu, uzmi sve ono što je tvoje i izađi, jer je Bog odlučio da ovaj grad uništi. Znači, Bog želi uvijek da spasi ono što je ostalo moralno,
što je ljudski, što se nije iskvarilo, iako znamo na osnovu izveštaja da je ceo Sodom bio toliko iskvaren, ne samo odrasli ljudi, nego i deca, da su svi imali tendenciju ka toj homoseksualnosti, jer su oni i želeli da poznaju, taj izraz poznati uvijek se odnosi na taj seksualni čin, hteli su da poznaju anđele za koje su verovali da su ljudi, jer uzeli su ljudski oblik. I onda su anđeli delovi tako što su ih oslepili, izveli su Lota i njegovu porodicu i onda je sišao ogaj. Slična situacija je vezana za potop. Bog nije odjednom samo sručio vodu i uništio pretpotopne ljude, nego je prvo vršio istražni sud. Drugim rečima, 120 godina Noe propoveda, a ljudi se nisu pokajali. Ljudi su tada bili izuzetno mudri. Biblija nas izveštava da su ljudi bili divovskog rasta, u smislu mi vidimo jednu degradaciju i meni je žao što zvanična nauka sakriva kosti, lobanje, skelete koji se masovno uništavaju. Iako postoji otisci ljudskih stopala od 68 cm, ali ovako stoje, ne znači da je čovjek bio pauk, nego su tada te ploče planinski, šta znam, bile ravne, ali zbog tetonskih pomeranja i svega onoga, bilo je zaista gde su se doline onako spuštale, planine su uzizale da se nekako ta voda povuče. Znači, Bog nikada ne uništava dok ne ispita, dok se ne istraži i dok ne ponudi mogućnost da se čovjek vrati Bogu. Kada se i to završi, kada se i pređe ta granica, onda Bog uništava. Postoji jedna jevreska reč vezana za potop za koju sam ja zaboravio, ali ja ću to prepričati. Znači, Bog uništava ono što je čovjek uništio. Znači, Bog samo dolazi da kaže, evo, tu je tačka. Bog opominje, 120 godina upućuje sud, a onda kada nema odgovora, kada ljudi i dalje su svakda samo zli, Bog uništava i stvara novi početak. Ili poništava. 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 Ista stvar, evo samo jedan moment od Jone gde vidimo, gde se pokazuje Boži karakter ljubavi. Jona je poslat u Nineviju, on propoveda, zanimljivo je da je ta evangelizacija bila 100% uspešna. Svi su se pokajali. A Jona umjesto da se raduje, on je ljut. I onda odlazi na brdo i onako ljut i gnevan. I Bog mu se obraća i kaže, Jona, ti se ljutiš zbog ove tikve, neke biljke koja je uvinula, koju nisi ni sadio, niti si obrađivao. Ljutiš se zbog toga što ti više ne daje hlada, nemaš koristi od nje. A meni da ne bude žao 120.000 ljudi u Nineviji i mnogo stoke. Vidite, sama taj izraz pokazuje koliko je Bogu žao i on nudi pomoć. On je rekao da će Ninevija propasti, ali zbog pokajanja Bog povlači svoju odluku. Tako da Bog nekada izvrši ono što je rekao, a nekada su proročanstva uslovna, jer zavise od ljudskog odgovora. Da li će čovjek poslušati ili neće? Upravo priča o Jonu također izaziva kontraverze u tumačenju, jer se kreće od toga da je Gospod načelno ljubavi, da je dokaz te ljubavi apsolutna sloboda koja čovjeku pruža. A imamo osobe kao što su bili on, kao što je bio Juda i Petar. Koliko oni zapravo imaju slobodne volje, i susretao sam se sa mišljenjima koja kažu Gospod ti daje svaku slobodu, sem da ne veruješ u njega, što je ujedno i prva zapovest. Da, svakako, jako dobro pitanje, jer udara u samu egzistenciju i onu problematiku o kojoj svaki čovjek razmišlja, koji sumnja i koji ispituje. Hajde da uzmemo slučaj, recimo, Petra i Jude, možda ubacimo i slučaj apostola Pavla na putu za Damask. Kada su u pitanju, ajde načelno da kažem, znači, Bog ljubavi uključuje Boga koji daje slobodu. Znači, mi ne možemo razmišljati o ljubavi bez slobode. Sloboda ne može da se zamisli bez ljubavi. Ja obično kažem mojim studentima, to su dva stuba na kojima počiva hrišćanska etika. Na ljubavi i na slobodi. E sada, kako to primeniti u tim situacijama gde se na očigled postavlja kao da se Bog umešao u njihovu slobodnu volju i delovao da oni odluče kako Bog hoće, a ne kako oni hoće. Možda tako izgleda, ali hajde ovako. Recimo imamo Judu, imamo Petra. Da li je po svaku cenu po defaultu moralo da se ispuni proročanstvo vezano za Judu, o kome govori psalmi i tako dalje, i sam Isus Hristos koji je rekao jedan od ovih će me izdati.
Da li je Juda mogao da bira? Da. I moglo je biti drugačije. U celom tom procesu Hristove službe, dok imao svoje učenike, Isus je ukazivao, Isus je otvarao oči apostolima. Isus je delovao i na Judu, Isus je upozoravao Judu. Do onog trenutka kada Biblija kaže da je Sotona obuzeo Judu. To je bio moment kada je tek onda Isus rekao, ovaj koji umoči sa mnom izdaće me. A taj trenutak kada ga Sotona obuzima je trenutak kada više nema povratka. Do toga Isus je stalno kroz određene reči proročke upozoravao, govorio kakav čovjek treba da bude, da mu se otvore duhovne oči. I drugi su imali probleme, ali Juda je bio opsednut tim materijalnim. Imao je svoju viziju Boga, ne onako kako se Isus. On je želeo na kraju možda i dobro. On je želeo da se Isus ustoliči. On je želeo da bude onaj koji će imati blagajnu pored njega. On je imao svoju viziju kako bi to moglo da bude, ali to nije vizija Boga. Evo još jedan moment. Isus je okupio učenike i kaže, šta vi mislite, ko sam ja? Jedni kažu ovo, jedni kažu ono, a on kaže, a šta vi mislite? A ustade Petar i kaže, ti si sin Boga živoga. I šta Isus kaže, ovo ti nisu rekli telo i krv, nego Otac moj koji je na nebesima. Znači, potpuno ispunjenje duha, Otac govori kroz Petra, da bi 2 sata, 3 kasnije, kada je Isus pre toga rekao da će otići u Jerusalim, da će ga tamo ubiti, Petar počeo da se brine. I šta se dešava? Kroz tu brigu je postoji jedan grčki glagol koji objašnjava u korenu brige da je to, da se tu krije podeljenost uma. Znači, kada je Petar počeo da brine, Soton iskoristio tu podeljenost uma, ušao je kroz Petra, došao Hristu i rekao, nemoj Isuse ići tamo, mi brinemo, ako će to ubiti, pa nemoj ići. A Isus okreće Petru i kaže, idi od mene Sotono. Kako moguće sada, 2 sata pre toga, Otac svedoči kroz Petra, Isus kaže, nisi ti to, nego duh, Otac moj ti je to rekao, a 2 sata kasnije Sotona radi kroz Petra, samo zato što je počeo da se brine. I zato Isus često govori da je briga veliki problem. Čovjek koji brine ne može da služi, jer će definitivno... E sada, znači, i Petar i Juda su imali potpunu slobodu. Isus je čak i ukazao Petru šta će se desiti. Time što Isus zna budućnost, on ne predodređuje. On nije predestinisao, nego samo otkriva ono što će se desiti. I kada je Petar bio suočen strahom, ti si jedan, ti si, on je rekao, ne, ne, ja ne poznajem Hrista, Petar je zapeo i Petar je počeo gorko da plače. I sad ću iskoristiti Jerotića, jednu njegovu šemu koju je ovde jako lepo povezao. Petar je gorko počeo da plače i to je trajalo dugo, ali kad se iscelio, on se vratio i počeo da propovede evanđelje. A Juda, kada je shvatio da je izdao krv pravu, on je otišao i obesio se. Zašto se Petar pokajao, a zašto se Juda obesio? Zato što Juda se nije pokajao, on se raskajao. I Jerotić u svojoj knjizi Samo dela ljubavi ostaju i je fantastično ovo objasnio. I samo se jednom koristi reč raskajati upravo u Judinom slučaju. Znači, on se nije pokajao zato što mu bilo žao, nego se uplašio zbog posljedica koje dolaze. Nije izdržao, otišao i obesio se. I to je ono ispunjenje psalma kojeg apostol Pavle ili ne znam ko u delima kaže, i ostavit će mu se kuća pusta. Ne bilo nikoga ko će boraviti u njoj. Znači, vidimo razliku između pokajati se i raskajati se. Znači, Petar je plakao zašto mu bilo žao što je razočarao Gospoda. Bilo mu je žao što nije imao hrabrosti. Ali Petar je taj bio drugačiji posle pedesetnice. Jer vidimo šta radi Duh Sveti. Tako da, i Petar i Juda imaju izbor slobode. Znači, iako je Isus rekao i Petru šta će se desiti, rekao je i za Judu šta će se desiti, ali time nije udario atak na slobodu, nego je samo rekao napred šta će biti. Ista situacija Savle na putu za Damask. To je bilo moje pitanje. Pa Bože, ti si se direktno umešao u život apostola, to jest Savla, koji je odlučio da će goniti hrišćane do Damaska. Pa gde je tu slobodna volja Savla? Ti si se pojavio, on je pao s konja, svetlost mu je zaslepilo oči. Ti si direktno ga sprečio da ide do Damaska na neki način. Umešao si se u njegovu slobodu izbora. Međutim, nije to tačno. Jer kada čitate pažljivo biblijski tekst, vi ćete vidjeti da je sloboda data u njegovoj odluci. A to je, Gospode, šta hoćeš da činim?
Kada je Saule rekao šta hoćeš da činim, Bog mu onda daje svoj plan. Saule je mogao da kaže skloni se, sad te još više mrzim, ja idem svojim putem. Skloni se, kao što je Hitler rekao za vreme drugog svjetskog rata, Bože, nisi mi potreban, skloni se, nemoj mi se mešati, ne trebaš mi. Znači, tako je mogu i Saule. Ali jednostavno Bog poštuje slobodnu volju. Evo, otprilike, pokušaj nekog odgovora na tvoje pitanje. Pošto verujem da nas više definiše svrha o stvaranju, mada nam je stvaranje često na svrhu, pominje se jedna priča Oscara Wilda, koja kaže i ja sam išao po gradovima i dizao sam iz grobova mrtve, lečio sam gubavce i hiljade sam nahranio sa jednom ribom i sa šoljom vode, ali zašto mene na kraju nisu razapeli? Da li je Juda koji izdaje Hrista zapravo preduslov da bi Hristos postao Bog i da li je Juda možda neka karika bez koje ništa ne bi imalo smisla, bez koje bi Isus da bio otelotvoren, ali ne bi imao svoju svrhu? Da, jako dobro pitanje. Znači, svakako, Bog nije uslovljen Judom. Bog je suveren i vladar. Znači, Bog ima 1001 način kako će ostvariti svoj plan spasenja. Ali jednostavno, ovo je realnost koja se desila. I kao što sam rekao, time što je Isus unapred rekao šta će se desiti, to ne znači da je on stvorio takvu scenu. Scena je jednostavno u tom trenutku se stvarala. Ona nije bila determinisana. Ja sam snimio jednu emisiju na mom kanalu Biblija uči, Bog postoji, bukvalno nosi naslov Bog postoji, i tu sam obradio 20 proročanstava. Od 300 najmanje koje su vezane i koje su se ispunile u Hristu. Nijedan čovek, običan čovek, smrtni čovek, kao što smo ti i ja, ne bi mogao da ispuni ni jedno. Zašto? Zato što ispunjenje tih proročanstava su uglavnom vezana za delovanje Hristovih neprijatelja. Isus nije došao kao, ne znam, neki režiser i rekao, ljudi, evo ovako će biti, ovde ćete bacati kocku za moje dolame, na ovaj način ćete me razapeti, morate me staviti između. Pre toga Juda će odigrati ovu ulogu, jer sam ja tako odlučio, jer sam ja tako namestio. Znači, ništa nije determinisano, nego samo Bog, pošto je sveznajući, od početka javlja kraj. Ista stvar koja je vezana za otkrivenje i za jednu fantastičnu temu kada je u pitanju otvaranje 7 pečata. Zašto se oni nalaze u ruci Oca Nebeskog i zašto niko ne može da ih razlomi osim Hrista? Pa zato što je prvo morao da se ostvari plan spasenja na krstu da bi bilo budućnosti. I zato onaj koji je dao život za nas jedini može da je razlomi. Zašto može da razlomi? Pa zato što budućnost se nastavlja, a ona je zapisana. Znači, ništa nije determinisano, nego je samo unapred objavljeno. Juda je viđen u Božjem proviđenju mnogo ranije. Ali Juda nije bio primoran da to uradi. Kao što sam rekao, Juda imao pravo da bira. Jer počinjemo da postavljamo ove stvari, da razmišljamo na ovaj način od onog osnovnog temelja, a to je Bog je ljubav. I odatle polazi svaka osnova. Ako bi jedna od ovih osnova bila istinita, Bog ne bi mogao da bude ljubav. I tu se postavlja večito pitanje, zašto Bog odmah nije u trenutku uništio zlo? Ne bi bilo svedoka. On bi ponovo sve stvorio, pa ako bi se opet desilo, on bi ponovo se uništio, ne bi bilo svedoka. Ali onda ne bi bio Bog ljubavi. Upravo zato što je dopustio da se ovako razvija situacija, dokazuje božansku ljubav i slobodu koju on daje ljudskim bićima. Ali je dopustio da bi se Boži karakter odbranio, jer Sotona je još davno posejao crv sumnje umovima mnogih anđela. I zamislite sada da je Bog uništio odmah Sotonu i sve one anđele koji su se pobunili. Svi stvoreni svetovi i anđeli bi mu služili straha. I uvek bi bio ono pitanje umu, a da li je Lucifer bio pravo? Ovako je Bog dozvolio da se raširi zlo i da se pokaže šta je ono što hoće Sotona, a šta je ono što radi Bog. Znači, ali nikoga ne determiniše. Da sada ne ulazimo u teološke rasprave u vreme kalvinizma i tako dalje, kako se to javilo, na osnovu kojih tekstova, ja verujem da oni koji prate ovaj naš dijalog poznaju reč Božju i da znaju koje bi ja tekstove sada citirao, na osnovu kojih se i razvija teologija determinizma, ali jednostavno to je onaj večiti problem faraonovog srca.
Pa nije Bog onaj koji uživa igra se sa faraonom. Kao Bog je otvrdno srce. Ne, nego on samo govori šta se dešava kada čovjek iz dan u dan odbija glas Božji. Savest je ona koja bude sve tvrđa, a to je sinonim za srce. Jer, recimo, mi nemamo reči ni na jevrejskom, ni na grčkom za savest. Obično je savest nešto što je vezano za organe, bubrezi, srce, a u stvari to govori o savesti. Znači, Bog pošalje vest, čovjek se oguši. Bog pošalje vest, čovjek se oguši. I ako to ide stalno, čovjek je sve tvrđi. Zato ja često volim da kažem, prodajem savest, sigurno ne grize. Koliko god da je čovjek obazriv, može mu se desiti da recimo pod oblačno nebo krene bez kišobrana. Polazi se od toga da je Gospod sveznajući i da je taj koji vidi budućnost i vidi buduće događaje. Da li Gospod također, ako krenemo od toga da je sveznajući, ima mogućnost učenja, obazirujući se na taj preduslov da već sve zna, i da li je ponekad možda i sam zatečen nekim stvarima koje se događaju, nekim stvarima koje on radi, pa da se i sam sebi nasmeje? Da, da. To ide u jedan domen ontologije, znači nauke o biću, Bogu kao biću. Kada su u pitanju te stvari, te relacije, moj odgovor je uglavnom vrlo jednostavan. A ko sam ja kao čovjek koji je ograničen da može dati jedno precizno mišljenje na tu temu? Ja polazim od pretpostavke da je Bog sveznajući. Time što je sveznajući, on je svemoguć. Znači, Bog zna kraj. Neki će kazati, pa hajde, ako je Isus bio Bog u telu, on je učio od malih nogu, on je rastao. Njemu je majka bila vaspitač i Josif. On je čitao jevrejske knjige i tako dalje. S jedne strane, da, kao onaj koji je bio Bog u telu, on se u tom smislu razvijao. Jedna lepa istina iz te perspektive jeste da danas mi koji se molimo Bogu u ime Hristovo, znamo da Bog, pošto je bio na zemlji, u telu, i pošto je osjetio bol, patnju, žeđ, glad, odbacivanje, prekor ljudskog pogleda, pošto je često bio usamljen i sam, i na kraju krajeva umro jako teškom smrću na krstu Golgote, njegova smrt faktički već počela u Gecimani, jer tada su već grijesi celoga sveta polako dolazili na njega, jer Biblija kaže da je u toj borbi i moljenju kroz njegovu kožu izbijelo znoj u obliku krvi. Njegovi kapilari su počeli da pucaju. Znači, iskustveno u tom smislu Isus razume tebe i mene kada mu se molimo. Znači, ne postoji ništa što ti danas doživljavaš ili ja, a da Bog to i iskustveno u tom smislu nije doživeo. I to je lepota. Isus zna naše boli i patnje. Sa druge strane, u onom ontološkom smislu, Bog je za mene, za moje poimanje i za moju veru svemogući Bog. I za njega ne postoji ništa da on ne zna. Onda ne bi bio sveznajući. Ali u onom procesu dok je bio u telu, svakako on je kao čovjek imao mogućnosti da uči, da saznaje i da se povezuje Duhom Svetim sa svojim Ocem Nebeskim, jer se odrekao svog božanstva i u svemu je bio poslušan do same smrti, a smrti na krstu. I to je ta velika poniznost. Jer jedino kroz ponizni život Hristov mogla se pobediti greh oholosti koja je začeta u srcu Lucifera. Eto, to je moje neko shvatanje, razumevanje ili pokušaj da odgovorim na to da li Bog nešto u nekom trenutku ne zna pa se iznenadi. Ja verujem da ne, zato što verujem da je Bog sveznajući i sve prisutno biće. Pomenuli ste kako nema pokajanja nakon smrti i govorili ste o tom usađenom etičkom kompasu koji nekim nerazvijenim plemenima može sugerisati šta je dobro, a šta je loše. Mm-hmm. I to je zapravo bilo jedno od pitanja koje ja sam želeo da vam postavim, upravo vezano za kanibalistička plemena koja to neguju hiljadama godina i koja su možda već izgubila tu percepciju, a također i na osobe koje su potencijalno od svoje rane mladosti urodive ili koje su rođene sa nekim mentalnim smetnjama. Pa ne samo da nemaju mogućnost pokajanja, već nemaju ni mogućnost pravljenja greha. Da. Šta reći na tu temu? Osim ako opet pođemo od pretpostavke da je greh kao sila degenerisao ljudski rod. Pogotovo ljude koji nisu imali nikakve mogućnosti otkrivenja Božjeg.
Znači, ljudi su totalno izgubili obličje Božje. S te strane, da ljudi koji su spremni da jedu druge ljude, da ih kuju nekom loncu, govori da je tu izgubljen i svaki tračak ili onaj sjaj ljudske prirode, morala. E sada, s jedne strane imamo neznanje. Oni su se rodili u tome. Sad, jedno dete koje se rodilo u tom plemenu od samog starta uči navikavanje. Uči kroz ono što vidi. A šta vidi? Pa vidi kako jedne druge jedu. I šta će on postati? Nego ljudožder. Kako će Bog suditi? I da li će neko od njih imati mogućnost da se spasi? Ja stvarno ne znam. Jer to je pitanje Božje. Ja nisam Bog. Ja mogu da pretpostavim kao čovek. Jer zaista u istoriji, pa recimo kada vidite ljude koji su se totalno prepustili, ovi su se prepustili eto, da jedu ljude, ovi u Sodomu su se prepustili totalno da imaju homoseksualne radnje. Znači, iako sam ja snimio na mom kanalu jednu emisiju o homoseksualnosti i pokazao da postoji razlika između prakse, je li tako, i sklonosti. Znači, nije isto. Ne možemo isto posmatrati čovjeka koji ima sklonost, zna da to ne valji, bori se, ali kaže, imam taj problem, i čovjeka koji se razdudano prepušta tome, čak i huli i naziva da mu je satana Bog. Znači, moramo veliku razliku praviti. Nema razlike između homoseksualnosti koja se upražnjava i alkoholičara koji se prepušta alkohol. Greh je greh. Samo zavisi kako ga mi doživljamo. Čovjek koji jede drugog čovjeka je greh. Kako će Bog pristupiti i da li postoji neki ključ, model preko kojih će Bog možda i neki od tih ljudi spasiti, jer oni nisu imali Hrista, nisu imali Bibliju, nisu imali ništa od tih nekih možda pristupa otkrivenja. Ja ne znam, to je Božji posao. Još jedno pitanje je bilo vezano... Pošto osobe koje su odrođena i tako. Da. Jeste, ja verujem, polazimo od toga da je Bog milostiv, da je Bog pun ljubavi i da je Bog pravedan. Ako čovjek je imao neku smetnju, rodio se sa tom i ne može da ima percepciju realnosti. Ja sam vidjao tu malu decu, to je stvarno žalostno. Gde i njegovi pokreti, i njegovo lice, mislim, meni je žalostno to pogledati. Ja verujem na kraju krajeva da će Bog mnoge spasiti od takih. Jer oni nisu krivi što se rodili takvi. Nisu krivi što imaju neku bolest u umu i što ne mogu da razumeju ko je Bog, ko je Hristos, što ne mogu da imaju to neko teološko obrazovanje, saznanje, kao što normalan čovjek može da ima. Tako da, pitanje spasenja takvog profila ljudi je uvijek stavljeno u Božje ruke. I verujem da će Bog uvijek pravedno postupiti zato što je Bog pravde, ali i Bog i milosti. I to je u stvari spasenje i njegov posao. U priči o Samsonu, on sa magarećom ubicom, magarećom vilicom ili lobanjom, da ubija 1000 filistinaca. Američki komičar koji više nije među živima je rekao da su groblja na svetu puna mladih vojnika koji su verovali da je Gospod na njihovoj strani, ali da su na kraju pogrešili jer se demantuju međusobno. Da li Gospod uopšte u oružanim sukobima zauzima stranu? Da, postoji jedan biblijski model, tekst, kada su ga vojnici nešto pitali, a Isus je odgovorio vojnicima, budite zadovoljni svojom platom. Ako je tad bila prilika da im kaže nešto više, on bi im rekao tada, ljudi, bacajte oružje. Pa rekao je Petru, Mača lati, od mača i gine. Izvinjavam se, da, tako je. Od mača gine. I onda je rekao Petru, vrati svoj mač u svoje korice. Znači, naša borba je drugačije prirode. A što to nije rekao vojnicima? Zato što postoji model kako će suditi. Znači, ja sam pisao nešto i govorio sam o raznim teorijama ratovanja. Pacifizam, teorije pravednog rata, realizam. Znači, i sam imam nedoumice. Recimo, u vreme... tamo, ne znam, 1500-1600 godine kada je islam krenuo na Bečke kapije. Sa 300.000 vojnika, ovde imamo da su tri cara u to vreme napabirčili samo 50 da brane zidine Beča. I sada da su, recimo, ti hrišćani bili pacifisti. Šta bi danas bilo sa Evropom, sa hrišćanskom Evropom? Razumete? Znači, jako teška pitanja, jako konfuzna pitanja, pitanja koja prosto čine da vas zaboli glava, znači, ili nemam odgovora.
s jedne strane imate pacifiste koji su se stvarno bez oružja borili, kao što je bio Gandhi, kao što je bio Martin Luther King. I on se borio nenasilnim putem. Izborio, to je bio princip ratovanja. Sam Isus Hristos nije imao oružje. A izborio se da pobedi ovaj svet. I sve vlasti ovoga sveta, i sva poglavarstva, i sve knezove ovoga sveta. I on pobedio. Jel? Znači, jako je teško dati konkretan odgovor. Ali opet kažem, to je Božja stvar kako će on suditi tim vojnicima. Jer pazite, jedni se i drugi se mole. Kao što i kada imate fudbalsku utakmicu, jedni i drugi izlaze na teren i prekrste se i imaju neko poverenje u Boga. Samo što se jedni raduju, a drugi su tužni, pa cepaju svoje dresove i su ljuti. Pa koga je onda Bog uslišio? Da, samo što oni mogu opet izaći na teren. Da, oni mogu izaći na teren. Jeste, jeste. Kada su u pitanju ratovi, vojska, mnogo ima nacionalnog, mnogo ima egoističnog, mnogo ima nestvarnog u celoj priči. Jer mnogi, recimo, vojnici nemačkog porekla koji su krenuli na Rusiju, u svojim rovovima su bacili oružje, su shvatili da su samo igračke u rukama moćnika. I da to juriš, ne vodi ničemu. Postoje ljudi koji su verovali u te ideološke stvari, pa su dali svoj život. A iako možda nisu verovali u Boga, ali su verovali u neku ideologiju. Verovali su neku čast. Čast, da će dati život za svoju zemlju. I to je neka vera. Tako da, jako široko pitanje i prosto je nemoćno doći, ako sve to uzme u obzir, do jednog konkretnog odgovora. Jer moramo razumeti da će često Bog uzimati u obzir i našu savest. Jer sve što nije po savesti je greh. Znači, ako je čovjek bio u skladu sa svojim savešću i smatrao da je to dobro i nije imao veće otkrivenje od tog nivoa, ne znam. Mislim, teško je dati konkretan odgovor. Pošto ste se za trenutak dotakli i tog termina nacionalno, koji je često da nekad ruši odnose među ljudima, nekad objedinjuje ljude pod izvesnim zastavama i koristi, koliko je pogrešno reći da je neko ponosan što je pripadnik jednog naroda, jer to mi je zanimljivo donekle. Kao kada vam neko kaže čestitam vam novu godinu, vi niste ništa doprinjeli tome. Ja nisam ništa doprinao tome što sam Srbin. Ja mogu biti srećan zbog toga, ali ljudi kao da nekako preuzimaju zasluge za te stvari. Da, da. Pa, ljubav prema svojoj zemlji, prema svojoj otadžbini je nešto što je normalno. Ja volim svoju Srbiju, iako nisam pravoslavac. Znači, problem je bio, ajde da kažem, u vreme kada je Srbija izlazila, znači, iz tranzicije. Znači, u vreme amerikanizacije, pokušaj amerikanizacije. I, ajde, bazirat ću se na problema vezano za naše teritorije ovde, da sad ne razmišljam na nivou celoga sveta. U to vreme pravoslavna crkva se zvala Pravoslavna srpska crkva. Jerotić je jako to lepo objasnio, da bi se posle tog perioda izlaska Srbije iz tranzicije Pravoslavna crkva zvala Srpska pravoslavna. Zašto je sada nacionalno stavljeno ispred verskog? Da bi se sačuvao taj identitet. A upravo je pogrešno kada vezujemo veru za naciju. Jer Isus Hristos je razbio sve razlike između nacija, između boje kože, između toga da li je neko bogat ili siromašan, da li je neko muško ili žensko. Jer Božja reč kaže nema više razlike, jer smo svi mi jedno u Hristu. Znači, rasizam, diskriminacija, nacionalizam je nešto što radi protiv čoveka. Voleti svoju zemlju, da, ali nemoj zato mrziti drugoga koji ima drugačije stavove. Sa druge strane, vera nikada ne treba se vezuje za naciju, jer Isus Hristos je Bog sviju. I upravo zato što se nacionalizam umešao i spojio nekako sa verom, i rasizam i tako dalje, sve to nekako pokušaj da se spoji sa verom, vera je unižena. I tu je upravo problem koji se razlikuje od realnosti u kojoj živimo sa onim što Biblija govori. Znači, u Isusu Hristu nacionalno ne sme da bude iznad verskog. Recimo, ja kada kažem nisam pravoslavac, a ti si, kaže, izdajnik Srbije, to je bilo pre neki 20 godina kada su bile hajke na sekte i ono vreme, svi koji nisu bili ne znam, usmereni ka pravoslavlju, šta ja znam, ja sam moj prvi magistarski radio 2012. godine, gde sam vršio analizu
6 najuticajnijih medija, gdje je bilo planski, znači, napravljeno da se vrši hajka na sekte, da bi se nekako ova glavna državna vera zaštitila, što uopšte nije trebalo, niti imao smisla. Niti je to uloga vere. Uloga vere je da uzdiže Hrista i da zove ljude na pomirenje u Hristu i da zove ljude da idu ka Bogu. A samim tim, kad je čovjek nanovo rođen, kad je hristolik, hristocentričan, on će biti dobar čovjek. On će biti čovjek koji će voleti svoju državu u kojoj živi, koji će raditi pošteno, koji će plaćati poreze i nema potrebe da vezujemo nacionalnost da bi sačuvali čovjeka u tom. Niko neće ko je pravi hrišćanin raditi protiv svoje države. Šta više, on će unaprediti. Tako da ja smatram da tu je veliki problem i Jerotić, koji je bio uman čovjek, je to jako dobro primetio. Znači, pravoslavna srpska crkva, srpska pravoslavna, nema potrebe. Jer pazite, mnogi ljudi u Rusiji su Rusi, pa su i dalje pravoslavci, nisu Srbi. U Grčkoj imate pravoslavne crkve, oni su Grci, nisu pravoslavci. Zašto bi ja morao biti protivnik Srbije ako nisam pravoslavac? Zašto vezivati nacionalno za versko? Evo, ukratko. Da se vratimo sada opet u domen vere i same religije. Kada smo se čuli prvi put, rekao sam vam da je jedna od stvari koje me zanimaju, a nije često postavljena, makar ja nisam čuo zašto ima baš 10 Božjih zapovesti. Jer nekom metodologijom stvari kao što su ne čini preljubu, ne ukradi, ne ubi, bi mogle da se podvedu pod ne živi poročno. Pa čak i nekom mojom daljom razradom bi sve moglo da se svede na samo jednu zapovest, a to i budi čovek ako idemo ka tome da su nam etički kodeksi urođeni. Ali to me je zapravo postaklo na jedno drugo razmišljanje, koliko je sama Biblija redigovana i koliko je opet i prilagođena možda ljudima. Jer taj simbolični broj 10, pa teško da bi neko shvatio ozbiljno da stoji 8 Božjih zapovesti. Hvala ti puno. Svakako, kada su u pitanju zapovesti Božje, one su svakako moralni zakon. I moralni zakon se razlikuje od svih drugih zakona koji prestaju sa dolaskom Isusa Hrista. Moralni zakon je zakon večan, dolazi kao prepis Božjeg karaktera. I on se nalazi na dve kamene ploče. Zašto dve? Još jedna stvar koja je bitna u ovoj priči jeste da su to jedine reči koje je Bog direktno pisao svojim prstom. Znači, nije dozvolio da piše čovek. I te kamene ploče u originalu, koje su pisane prstom Božjim, uklesane silom Božjom, ne Mojsijevom rukom, su stavljene u Kovčeg Zaveta. Svi ostali zakoni su stavljeni pored Kovčega Zaveta, imaju svoju ograničenost, vremenitost. Tako da mi raspoznajemo i tu nastaje problem kada ljudi čitaju Bibliju, kaže ukinu zakon, pa koji zakon? Da li obredni, da li ceremonijalni, da li zdravstveni, da li građanski ili moralni? Moralni se ne može ukinuti, jer da se mogao ukinuti ili menjati, Hristos nikad ne bi morao da umre. Ok, e sada, da se vratim na ovo tvoje pitanje. Znači, imamo dve ploče. Na prvoj ploči su date 4 zapovesti, koje regulišu odnos između Boga i čoveka. Svakako provejava ljubav u toj priči. Jer ako voliš Boga, ti nećeš imati drugih bogova. Ako voliš Boga svim srcem svojim, svim umom svojim, svom dušom svojom, svom misli svojom, ti nećeš onda uzimati uzalud ime Gospodnje. I druga stvar, ti ćeš se sećati da svetkuješ 7. dan, koji je uvek u Bibliji bila subota. E sada, ako voliš bližnjega svog, ti ćeš poštovati majku i oca. Ti nećeš ubiti, nećeš ukrati. Zato zapovesti su date u smislu ne kao zapovesti, kao civuj, ta je jevrejska reč, nego više u smislu ako voliš Boga ti nećeš, a ne nemoj. Jer zakon Boži je izraz Bože ljubavi. I on ne može drugačije da se drži nego kroz ljubav. Jer automatski odlazimo u legalizam. I to jedino možemo kroz Hrista držimo zakon Boži. Ako idemo svojom silom, nemoguće je. Zato što je zakon duhovan. Savršen i dobar, kaže Pavle. E sada, zašto 10? Ja duboko verujem da ne postoji ni jedan greh za koji možemo reći Nemanja, ti si učinio greh, a da nije prekršio bar jedno od 10. Zato je zakon savršenstva. Zato je to savršeni zakon slobode. Znači, prve 4 su sažete u prvoj velikoj zapovesti. Ljubi Gospoda svim srcem svojim, svom misli svojim, svom dušom svojim i svom snagom svojom. I ljubi bližnjega kao samoga sebe. Kako ću znati da ja tebe, Nemanja, poštujem, ljubim kao sebe?
pa ako ti ne činim zlo, ako ispunjavam drugi 6 zapovesti, znači prva ploča odnos između Boga i čoveka, druga ploča odnos između čoveka i čoveka. Zato ima 10. Ne postoji da je bilo 8, ne bi bilo potpuno. Možda je Bog mogao da nekako to sroči, ali jednostavno ne bi bilo u tom smislu savršeno. Znači, bilo koji greh da čovjek učini neminovno dira bilo koju zapovest, jer inače ne bi bio greh. Jer zakon je tu da osudi i pokaže šta je greh. Znači, evo, možeš vršiti eksperiment. Šta god misliš da je greh, odmah pita, aha, a protiv koje zapovesti? Jer inače ne bi bio greh. Imali smo jednu zanimljivu, ne mogu reći diskusiju, pošto se nismo svađali, a diskusije ovde obično evociraju na te stvari kada smo razgovarali prvi put i kada sam vam pomenuo ono što nazivam nekim motivacionim modelom, a to je da ako živimo po Božijim ili ljudskim pravilima, ja bih čak izjednačio, da možemo sebe možda motivisati tako što ćemo nakon smrti to naše blaženstvo imati prilagođeno nama. Pa bi u mom slučaju to možda bilo da jedem tiramisu u nekoj poslastičarnici, kao što sam rekao. Koliko su takve psihološke igre opravdane ukoliko one nekog čine boljim čovekom ili ukoliko ga naprosto drže da ide po nekim šinama ispravnosti? Hvala ti, Nemanja. Ovo je jako dobro pitanje zato što u realnosti postoji kao praksa. Ali mi dozvoli samo da se vratim na pitanje za koje nisam dao odgovor, a to je vredostojnost. Da li je biblijski tekst bio menjan? Znači, mi danas imamo rukama Bibliju, reč Božju, Stari i Novi Zavet. Mi kada kažemo Stari Zavet, ne mislimo na ovaj deblji deo Biblije, mislimo na zakon, proroke i psalme. Stari Zavet je samo ugovor koji je načinjen između izraelskog naroda i Boga, ali koji je propao jer se temeljio na ljudskom obećanju i onda dolazi Novi Zavet koji je zapečaćen krvlju Isusa Hrista i jednostavno zbog sile Duha Svetoga mi danas možemo da ispunjamo Božju volju i da budemo opravdani u Hristu i kroz Hrista. E sada, mi imamo zaista verodostojnu reč Božju. Ako pođemo od pretpostavke da postoji Bog, on je onda svoju reč sačuvao kroz istoriju. Da li je bilo nekih promjena? Bilo je. Ali te promjene nisu toliko bitne, jer se tiču neke reči, nekog sloga, jer naučni dokazi koji se temelje na arheološkim iskopinama potvrđuju vredostojnost Biblije. Recimo, 1844. godine pronađeni su spisi Codex Sinaiticus se zovu, koji uglavnom imaju skoro ceo sadržaj Novog Zaveta. I kada mi uporedimo današnji Novi Zavet, ono što imamo u našim rukama, sa tim spisima koji datiraju negdje 6. veka, mi vidimo 99,5% po statistici oni koji su prevravali su autentični. U pitanju su neka slova, neke reči, neki smisao koji uopšte ne menja značenje teksta. Evo samo jedna stvar koju koristi visoka kritika da pokaže da je došlo neki promjen. Recimo, kada je u pitanju dolazak Josifa i Marije u hram da traže Isusa, mislim, gde su ga našli. U originalnom tekstu se kaže i dođe otac Isusov i majka njegova, a u kasnijim prevodima ne stoji otac nego Josip. Zašto su imali tendenciju neki koji su prepisivali da izbace reč otac, što ne menja značenje? Pa jeste, bio mu je u tom smislu otac zemaljski, iako je Isus koji se utelovio. Znači, mi znamo da je on začet Duhom Svetim. I to ne menja celokupan duh Biblije. Ali zašto su oni želili? Zato što u to vreme su strašno delovali oni koji su zastupali pravac adopcionizam. A to su bili hrišćani jevrejskog porekla i vuku korene od Ebionita. A šta su oni verovali? Oni su verovali da je Isus rođen kao običan čovek, stvarni čovek, regularnim putem, a da je kasnije na krštenju pomazan Duhom Svetim, učinjen Mesijom i da je tada dobio tek neke moći od Boga. I da bi oni napravili distancu od ovog učenja koje se ne temelje na Bibliji, oni su se bojali da ne ostane otac, nego da stave Josif. Razumete? Ali međutim, kad uzmete celokupni biblijski tekst, uzmete starozavetne tekstove, jasno je da onaj koji se utelovio je Bog od večnosti. Vitlejeme, iako si najmanji među tisućama, knjiga proroka Isaije, ime će mu biti kneze, otac večni, knez mirni. Znači, mnogi drugi tekstovi govore o nadprirodnom začeću. Sam Isus Hristos pita fariseje, šta mislite,
Mesija, čiji će biti sin? A oni koji stopa Davido. A Isus kaže, pošto su verili da će biti običan čovek, Jevrej. A Isus kaže, kako David Duhom Svetim nazva njega gospodom kad reče, reče gospod, gospodu mojemu, sedi meni s desne strane. Ako njega nazva gospodom, kako može biti sin? I kaže tekst, od tada ga ništa nisu više mogli niti smeli zapitati. Znači, evo primer, jedan logički primer. Platon je 380. godine napisao delo Republika. Tek 1000. godine, 900. godine posle Hrista, to je raspon od 1600. godine, imamo prvu kopiju. I niko ne postavlja pitanja autentičnosti ovog teksta. I tu imamo promenu imena. Od promenu. Republike ka državi. Jeste država. Danas je država. Da, ali ne menja ništa. Znači, u pitanju samo kontekst našeg razumevanja. Ili recimo, ne znam, Cezar je pisao jedno svoje delo od 100. do 44. godine pre Hrista i našli su prvu kopiju isto tako negde oko 1000. godine, ali niko ne postavlja pitanje autentičnosti. Ili recimo, u Homeru je zapisano kako se lepa Jelena nikada nije pokajala što je izazvala desetogodišnji Trojanski rat. I niko ne ispituje verodostojnost tih tekstova. A Biblija, Novi Zavet, je završen 55. do 100. godine posle Hrista i već prvu kopiju imamo 225. godine. Znači, to je samo nekoliko, da kažem, godina, mnogo manje nego 1000 godina. A onda se stalno napada i napada. S jedne strane, samo da, ajde, nekako završimo priču, što se više Biblija napada, jače raste njen autoritet. Zašto? Pa zato što svaki napad je brzo oboren određenim pronalaskom, arheološkim dokazom. Recimo, pre više godina bila je visoka kritika koja je napadala spise Mojsijeve, da u ono vreme još nije bilo gvožđa, a tamo se spominje gvožđe. I kao, zbog toga to nije istina i to je izmišljeno. Da bi kasnije, kada su došli u dolinu kraljeva i iskopali grobnicu jednog od faraona koji je živeo u to vreme Mojsijevo, ne samo da nisu našli gvožđe, nego su našli nož od nerođujućeg čelika. Tako da, ili recimo Kiro Valjak, ili recimo Kumuran, to evo, hvala, zahvalan sam Bogu što me podsjetio, znači Kumuranski spisi, 1947. godine u Kumuranu su pronađeni fragmenti, skoro ceo Stari Zavet. Između tih fragmenta pronađen je i svitak knjige proroka Isaije, dugačak skoro 7 metara kojeg danas ima u originalu u Kairu. I danas kada čitate knjigu proroka Isaije i uporedite sa tim fragmentom, totalno identičan. Znači, Bog nikada nije dozvolio da danas čovek bude sluđen ili da bude dezinformisan, iako je bilo različitih promjena. Pa recimo i danas pronalazim u jednom svetom pismu, kojeg ne mogu da prihvatim, u pitanju je skorašnji prevod, neću imenovati, ne želim nikog da napadam, ali samo jedna digresija. U mom svetom pismu, u Karadžić Daničić i u mnogim drugim prevodima, se kaže, kada su došli vojnici u Gecimanski vrt da pronađu Isusa, da ga svežu, i kad Isus rekao, ja sam, kroz njega je bljesnula božanska priroda, oni su popadali kao mrtvi. I to koristi se u svim prevodima. Da bi se u jednom prevodu napisalo da su se oni poklonili, da se izbjegne taj moment kada je božanska priroda bljesnula, oni su popadali kao mrtvi. Zašto? Pa da bi se unizila božanska priroda Hrista. Znači, u ono vreme, svi mogući male promene koje su došle, došle su iz verskog ubeđenja, oni koji su prepisivali. Iako većim delom to nije tačno. Ako uzmeš recimo 5. vek do 10. veka, masoreti, kako se kaže, ljudi koji su živi u manastirima, kaluđeri, oni su bili bogobojazni ljudi. Oni su ispred svojih očiju imali tekst iz Otkrivenja koji je izrekao prokletstvo svakome ko dometne ili oduzme. I to ih je modilo. To ih je vodilo. Oni su prali ruke pre nego što su prepisivali slovo. Ako bi se desilo da jedno slovo pogreše, oni su zgužali ceo papirus i zapalili ga i pisali ponovo. Znači, jako se pazilo na sve. Ili recimo znamo da su znakovi interpunkcije uglavnom dolazili u srednjem veku, ne znam tačno da li je 13. ispravimo 14. vek, i onda sada mi imamo zarez. Recimo, Isus kaže razbojnik na krstu, zaista ti kažem danas, zarez, bit ćeš sam u raju, ili zaista ti kažem danas ćeš
biti, znači, da li je taj razbojnik bukvalno tog dana otišao i da li je Isus tog dana? Pa jasno je na osnovu konteksta da je Isus kasnije tek otišao kod oca. Jer posle vaskrsenja kaže Mariji, nemoj me se dotaći, jer još nisam bio kod oca. Ali taj izraz danas za onoga koji umire je bukvalno danas, jer on nije svestan protoka vremena. Da li je prošlo 100 godina, 1000 godina, za njega trenutak kad je izdahnuo, do trenutka kada vaskrsava, je trenutak. Tako, kako god okrenete, taj zarez ne menja suštinu poruke biblijskog teksta. Drugo pitanje je bilo vezano uz motivacioni model o kome smo razgovarali. Jeste, hvala ti puno. Znači, kada govorimo o veri i zašto verujemo, sećate se mog odgovora da postoje tri motivaciona pravca, znači motiv straha, motiv nagrade i motiv ljubavi. I rekao sam da je po hrišćanskoj ili biblijskoj etici jedino treći ispravan u Božjim očima. Služim Bogu i ne očekujem ništa, iako je Bog obećao da će biti mnogo toga i život večni i vaskrsenje. E sada, da li se danas drugim rečima, ako mogu da performulišem tvoje pitanje, isplati biti dobar? Da li se danas isplati verovati u nešto i uživati u toj relaciji u kojoj čovjek veruje i već sad imati neki svoj raj zbog svog opredeljenja i pravca? Pa mnogi su rekli, čak i da nema Boga, uvijek je lepše isplati se biti dobar, pošten i moralan nego zao. Zato što imaš veći mir. Upravo taj mir koji čovjek ima zbog toga što je usklađen sa svojim savešću i čini dobro, pomaže. Iako možda ne veruje u raj, ne veruje u zagrobni život, on i dalje je mnogo srećniji čovjek nego onaj koji se odluči da krene putem zla. Jer u tom putu zla ti imaš neizvesnosti. Ti si se zamerio sa mnogim ljudima. Ti si stekao bogatstvo na nepošten način. Uvijek si u strahu da će neko otkriti to što si ti radio. Uvijek te hvata neka zebnja zbog mogućih posljedica. Da li ćeš biti razotkriven? Da li će tvoje ime biti ukaljeno? Ako si učinio neko zlo, ili recimo ako si prevario svoju ženu ili si nekoga ukrao, uvijek se pitaš, uvijek dolazi taj crv sumnje, da li će se to otkriti? Znači, s jedne strane, greh u tom nekom smislu može biti sladak, ali uvijek na kraju ujeda kao aspidina. Ali ako čovjek odluči da čini dobro, da svoj kolač u poslastičanici, kao što si rekao, jede sada, uvijek je to mnogo bolji izbor, čak i ako ne veruje u nagradu koja dolazi posle smrti. Zato što je uvijek to isplativije. Ja sam upoznao mnogo ateista koji nemaju nikakve veze sa Bogom, sa Biblijom, koji su izuzetno dobri ljudi i koji imaju moto da su dobri i da je to njihov stil života. Iako ne veruju, iako kažu, znaš šta Zoki, mene kad zatrpa tamo onaj grobar i kad stavi na mene onaj 2 tone zemlje ili tonu, koliko je, tu za mene sve prestaje. Ali ja i dalje želim da činim dobro, on i dalje zaista human, on je human i pomaže, on ima svoje donacije, ali jednostavno sve je to na neki način ograničeno. On nema nadu za neki budući svet. I mnogi ljudi su upravo odlučili da idu tim putem, to je taj put koji si ti sada naglasio, da jedu svoj kolač u poslastičanici, da uživaju, da stvore sebi raj, trenutni raj, iako se ne nadaju da će nekada možda biti neki drugi raj. Ali nisam u tolikoj mere mislio na to. Mislio sam na ljude koji recimo imaju možda neku ličnu percepciju života nakon smrti i koji će zaista živjeti po tim ljudskim načelima na zemlji, ali onda ne žele da ono što ljudi globalno zamišljaju kao raj, možda će im biti dosadno ili možda to za njih i nije raj. Aha. Možda će biti previše dosadnih ljudi sa njima, da, njihova tašta recimo. Jeste, naišao sam na osobu, hvala ti puno, sveže iskustvo. U jednoj osobi sam baš govorio o mogućnosti večnog života. Kaže, kakav večni život? Ma ne treba, neću da čujem o tome, preko zašto? Ma kaže, meni je ovog života preko glave. Kaže, pa ja se mučim svaki dan i ti mi sad govoriš da će imati večni život. Da, ja kažem, prijatelj, to će biti život u totalno drugačijoj perspektivi. Ti ćeš imati prosljeno telo koje se numara. Ti ćeš imati telo koje je dobio Adam prilikom stvaranja. Savršeno telo koje je jeo hanansku hranu, koje je jeo rajsku hranu, ali nije bilo produkta, nije bilo smrada, nije bilo otpada. Kao što kaže Jov kada vidi u viziji svoje vaskrsenje, kaže i bubrega mojih nestaje.
Znači, dolazi do promene. Telo koje će naslediti carstvo i raj će biti totalno drugačije nego što ga mi danas imamo. Mi imamo propadljivo telo. Jer tamo apostol Pavle kaže, krv i telo neće naslediti carstvo Božjeg. Znači, kako god telo mi dobili u vaskrsenju, to će biti totalno drugačiji život. Zato Isus kaže, ono što oko nije vidjelo, ono što uho ljudsko nije čulo, ono što na um ljudski nije došlo, to je Bog spremio onim koji ga ljube. Nikako to neće biti dosađivanje. To će biti, pazite, mi živimo na osnovu Biblije negde oko 6000 godina, ne znam. Znači, ali otprilike, znači nikako milioni godina i šta je znam. Pazite, i pored 6000 godina borbe na ovome svetu, greha, naučnici kažu da je greh toliko razorio, to je čovek kroz koje greh radi, uništio zemlju, da danas imamo od ukupne populacije životinskog i biljnog sveta svega negde oko 4%. A kako to znamo? Pa na osnovu arheologije, na osnovu fosila, na osnovu svega onoga što se vadi iz Sibira, 40.000 mamuta je već izvađeno na Sibiru. Mamuti koji su žvakali travu, kojima je krv još bilo u venama, što znači da su zamrznuti u trenuću. A to su posljedice potopa. Sada da ja ne ulazim u tu temu, mislim da je moj prijatelj Tomislav Terezin mnogo više o tome govori. Tako da, ono što nas čeka je nepojmljivo za naš razum, ali to će biti život večne sreće. Kaže Otkrivenje, i smrti više nema, ni bola, ni plača, jer prvo prođe. Ne možemo racionalno objasniti, ali možemo verovati na osnovu Biblije kako je Bog to predstavio. Bog je ostavio to kao iznenađenje. Kao kada sam ja čekao da se moj otac vrati s nekog puta, išao je tamo za neke štiloke, neki seminar, ja ga pitam telefonom u ono vreme fiksni, tata, jesi mi kupio nešto? Jesam. Šta si mi kupio? E, iznenađenje. I onda ja zbog tog iznenađenja iščekuje mog oca. I onda jedno čekam šta će izvaditi iz tog kofera da mi da. I srećam se, bile su neke predivne Lego kocke. Jer sam radostan, a nisam znao. Iznenađenje. Bog koji je ljubav, koji je naš otac nebeski, voli nas ljubavlju večno. I to je pokazao i dokazao. On nije samo pričao, nego je postao to što je pričao. On se utelovio, bio je sa nama. On je dao svoj život za nas. I to je velika razlika između hrišćanskog Boga i svih drugih bogova. I svih drugih religija. Zašto? Zato što u hrišćanstvu, na osnovu biblijske etike, Bog ide ka čoveku. A u drugim religijama čovek ide ka Bogu. U biblijskoj ili hrišćanskoj etici Bog se žrtvuje za čoveka. A u drugim religijama je čovek pozvan da se žrtvuje za Boga, da pokaže da ga umilostivi. Naš Bog je dovoljno milostiv. Mi ne možemo učiniti ništa da bi ga učinili milostivim nešto jeste. I to je predivna realnost koja je zaista prisutna u hrišćanstvu. Bog je svoju ljubav pokazao i dokazao. I to je nešto što je mene osvojilo i nešto što rukovodi moj život. Tako da, odgovor na to pitanje jeste, ljudi s pravom razmišljaju upravo tako kao što si rekao, zato što ne poznaju ovu percepciju realnost biblijsku i zato što smatraju da će ta večnost o kojoj Bog govori, Biblija, ali o kojoj oni veruju, biti večnost u ovom propadljivom telu, sa svim problemima, sa svim nedaćama, pa ja prvi, Nemanja, ne bi poželao tako večnost, da ti budem iskren. Meni taka večnost ne treba. Meni je dosta na neki način ovog zla. Apostol Pavle kaže, pa nemojte plakati, meni je smrt dobitak. Jedva čekam. Zamislite večno sa maskama i Pfizerovom vakcinom. Ne treba mi vakcine i maske. Treba mi večna radost. Znači, to je nešto što mi ne možemo pojmiti, ali Bog daje obećanja. Neće biti plača. Zamislite, a ono što sam htio da kažem, evo koliko živimo na ovoj planeti, na ovoj zemlji, pa ipak može biti lepih trenutaka. Ipak se još uvijek radujemo. Evo, iskreno ti budem, ja se radujem što sad pričam s tobom. Zato što si čovjek koji traga za istinom. Znači, jako duboko razmišljaš i ova pitanja koje postaviš, to su egzistencijalna pitanja. I zaista ja ću samo otići sa nekim novim odgovorima, a možda s nekim novim pitanjima. I to je predivno. Tako se oštrimo. Mi smo potrebni jedno drugome. Čovjek je biće relacije, relacijno biće. Da, ne postoji bez korelacije. Tako je. Mi nismo pusto ostrovi, mi smo jedni drugima potrebni. To je predivno. Ima i jedan prilično eksploatisan termin, često ga čujem dok sedim za drugim stolom, i on glasi satanizam. Ali je jako teško definisati šta je satanizam načalno.
ukoliko se opet držimo religijskog aspekta, on bi trebao da znači ili neku novoosnovanu veru koja se protivi onom što je kanon i što je ustaljeno. Sa druge strane, onda možemo spominjati da, baš pošto ste i Nerona pominjali, da su se neki hrišćani tada bacali u požar kada su bili, da su oni njih nazivali jereticima, neki čak i satanistima, a često se ta reč satanizam prenosi i na društvene devijacije, kao što su pedofilija, kao što su serijska ubistva. Šta za vas načelno znači? Pa, mnogo toga se danas povezuje sa satanizmom. Satanizam dolazi od reči satana, đavo, varalica, opadač, brač, protivnik Hristov, antihrist. Znači, satana može mnogo toga da obuhvata. Svakako, u onoj osnovi, mi verujemo na osnovu Biblije, u pitanju biće, pali anđeo, sa svojim drugim palim anđelima, koji zajedno su proizvod svakog zla i svega onoga negativnog na svetu. I zato, obično, svaka suprotnost Bibliji, svaka suprotnost moralu, svaka suprotnost nečemu što je dobro samo po sebi se definiše kao satanizam. Jer se veruje da iza toga stoji zlo ili onaj koji je izvor svakog zla, a to je Satana kao bić. Definitivno, satanizam ima dva pravca, opšta pravca u kojem se kreće. To je onaj radikalni satanizam, otvoreni satanizam, gde se direktno obožava Satana kao Bog, jer Satana njih uči da je on nepravedno zbačen, da je on brat Hristov i da je jednostavno njemu učinjena velika nepravda i da će on pobediti samo ako ima dovoljan broj pristalica. Sa druge strane, postoji onaj blaži oblik satanizma koji se sprovodi kroz određene rituale, ne znam, određeno gledanje u šolju, vamo, tamo, šta god da je povezano sa tim proricanjem neke i tako dalje. I to je jedan vid koji se koristi kao izraz za njegovo delovanje. Jer oni koji to posmatraju sa strane kažu, nemoj se igrati s time. Nemoj potrebe da prevećeš šolju. Nemoj dati mali prst satani, uzeće ti celu dušu. Ili, ne znam, to su blaži oblici. Znači imamo, ja sam, hajde, ne znam tačno, ali opširno, pre nekih 12 ili 15 godina, na Banovom brdu, na stanici, sreo mladić, ja mislim da je on tad bio mlađi od mog sina koji ima 17 godina. Bilo je leto, sa kratkom majicom, gde je bio Hristos razapet na opačke, i gde mu je glava skoro bila u ključalom loncu, i gde su ga neki đavolci boli vilama. Ja sam morao da reagujem, kažem, mladić, dete, ne znam šta si, mladić, dete, rekao, znaš ti šta predstavlja majica? Kaže, znam. I onako, kao čovjek neki priča. Rekao, znaš da je ovo hula na Boga, da je ovo svetrgrđe, da je ovo... Kaže, znam, kaže, ja to i uživam u tome. Koliko možda uživam? A kaže, ne znate vi koliko nas ima. Znači, vidite, to je otvoreni oblik obožavanja Satana i gledanje da se na svaki mogući način zgazi Biblija i sve ono što je moralno, i postoje od druge relacije. Ali definitivno postoje trenuci i gde nije opravdano da se sve satanizuje. Znate. Gde postoje određene devijacije i tako dalje, ali to je sada jedna druga priča. Da, to je upravo to neko podpitanje, pošto često se i neki umetnici koji zapravo nemaju veze sa tim, ali imali smo Crni talas i Želimira Žilnika, imali smo dosta nekih slikara koji su recimo Dunavom puštali kocke od kartona i sličnih materijala i onda su i neki bi to verovatno danas, ali tu već dolazimo do pojma rigidnosti. Da, da, da. Pa kao što sam rekao, znači široka je tema, ima indoktrinacije i tu. Kao što se istina indoktrinira, tako se i ova druga realnost indoktrinira. Pa se od nje napravi bauk i stavi se težište tamo gde ono ne treba da bude. Znači, ono što je bitno jeste da imamo jedan izbalansirani pristup celoj priči. Ako je greh, da ga nazovemo grehom. Ako je otvoreni satanizam, da ga nazovemo otvorenim satanizmom. Ali ne i nešto što nije toliko otvoreno da sve satanizujemo. Znači, iako na osnovu Biblije postoje samo dve realnosti. Dobro i zlo. Znači, to je totalno, nema sivih zona. Znači, postoji Bog, postoji Satana. Satanik je protivnik Božji i jedino istina može da se suprosti svakoj laži. I zato mi verujemo da Biblija za hrišćanina jedino merilo
da se zna šta je istina, šta je laž. Tako. Ali ne možemo uvek sve ono što je loše nazivati satanizmom. To je prejaka reč. Eto, to je, tu je moj naglasak. Mišljenja sam da se srce uvek može čuti samo drugim srcem i da se vera također može čuti samo drugim srcem, a nikako da se ne može percipirati očima. Zato što je srce pohranjeno dublje u nama i zaštićeno je makar od tih prividnih uticaja. Dosta ljudi danas ipak veruju drugačije. Oni veruju da se vera i srce isključivo mogu sagledati samo očima i imamo veliki broj, navodno velikih pravoslavnih vernika koji imaju neke moje komponente, recimo 90 kg, ali imaju i nešto što ja nemam, a to su debele zlatne kajale oko vrata, tetovaža ostroga, uglavnom na rebrima, nekad ispod srca. Šta je dovelo do te možda kontradiktornosti, do ideopoklonstva i do devijacije? Da, pa svakako malo smo se već dotakli u emisiji da je upravo život koji se razlikuje od učenja Biblije taj koji je doprineo da mnogi ljudi okrenu glavu od hrišćanstva. Najjače svedočanstvo u prilog postojanja Boga jeste čovek koji ga svojim životom dokazuje. Jedna od, samo ću se vratiti na veru, pa ćemo se vratiti na tvoje pitanje zlata i tetovaža. Jedna od najlepših definicija vere je zapisana u Jevrejima, 11. poglavlju, 1. stihu, apostol Pavle rekao: vera je pak tvrdo čekanje onoga čemu se nadamo i dokazivanje onoga što ne vidimo. Ovde sad je akcenat na ovom drugom delu, dokazivanje. Znači, vera je čekanje. Či, a kako verujemo? Pa dokazivanjem, a to je na život. Znači, ja mogu da pričam, Nemanja, kako ja volim Boga, kako ja verujem, a da ga već posle pola sata poništim, izgazim time što ću možda da se ponašam nemoralno. I ti ćeš reći, pa čekaj, jedno pričaš, a drugo radiš. E, upravo ta razlika i ta tenzija koja stalno postoji je dovela da mnogi ljudi izgube veru i šta više da kroz ono što vide na neki način dobiju pogrešnu predstavu o evanđelju, o sveštenicima, o svim tim stvarima o kojima smo govorili. Ja sam često govorio u nekim svojim pričama i razgovorima da upravo Vatikan je najbogatija država danas na zemlji. A zašto? Od kada? Pa setite se oproštajnice, setite se krstaških ratova, setite se svega onoga što se desilo. Nije to bogatstvo preko noći. I da li to ima neke veze sa evanđeljem? Ili recimo zlatni lančić sa krstom koji je težak 500 grama. Kakve to ima veze sa onim što mi čitamo u Bibliji? Jer naša lepota i bogatstvo nije spolja. Ona je u dubini našeg srca, u biću. Tetoviranje, u Bibliji kaže, nemojte se obeležavati nikakvim crtalima. Nema potrebe da slika nekog manastira i tako dalje bude kao neka relikvija i dokaz naše vere. Naša vera se dokazuje našim stavovima, našim rečima. Dokaz da li smo u Hristu ili nismo su rodovi, radost, mir, dobrota, trpljenje, poniznost. Znači, to su rodovi duha. Isus je lepo rekao, ne može se sa jabuke ili ne znam, s nekog drugog drveta brati neko drugo voće. Ako dođete do jabuke, braćete jabuku. Kaže, po rodovima ćete poznati. A šta su rodovi? To je ono što mi jesmo u našem realnom životu. Zato kažem, ajde da ne bude teška reč, ali svako onaj ko koristi u svom rečniku ime Isus Hristos, odgovaraće kako ga predstavlja. Jer možda je nekada bolje ćutati nego pogrešno predstaviti Hrista. Jednog filozofa koji je stalno ćutao u društvu, pitali su ga za razlog zašto uglavnom ćuti. A on je rekao, uvijek sam se kajao kada sam govorio, nikad kada sam ćutao. Sa druge strane, naše reči otkrivaju ono što je u našoj duši, našem biću. I to može biti autentično samo ako se pokaže našim životom. Zato Biblija kaže da će nam se suditi ne po veri, nego po delima. Zašto? Zato što dela otkrivaju da li sam ja bio vernik ili ne. Ja mogu da pričam sada, ne znam šta, i da ostavljam utisak onima koji gledaju ovu emisiju kako sam ja neki bogobojazan veran. Ali pitajte moju ženu
koja je sa mnom 24/7, da li je to sve tako? Sa druge strane, mi se borimo. Mi se trudimo da idemo ka tom gornjem zvanju na koji smo pozvani. Mi nismo savršeni, naše savršenstvo u Hristu, ali idemo, kao što kaže apostol Pavle, nama koji ne gledamo na ono što se vidi, nego na ono što se ne vidi. Jer ovo što se vidi je za vreme, a ono što se ne vidi je za večnost. Zato, odgovor na tvoje pitanje kako povezati Hrista, veru, religiju i krst od zlata ili neku tetovažu, ja ne mogu povezati. Mislim da to se razilazi, da to nema nikakve veze. Ako ćemo na taj način želiti da pokažemo. Kao što sam nedavno se vozio u jednom taksi i on zakoči malo i skoro onaj krst. Kažem ja, kako vam ne smeta? Mislim, ne želim da se mešam u vašu veru, ali kako vam ne smeta ovaj krst da će vas lupiti? Evo, mene skoro morao sam se maltene izmaći. O, kaže, ja sam veliki vjernik. A rekao, dobro, ajde, ako hoćeš da pričam, ali to dokazuje da ste vi velik vjernik. A pre toga je opsovao zbog onoga kojeg mora da, zbog onoga koji je bio ispred njega, pa je morao da koči, pa malo da se sudarili, da mu je spomenuo celu porodicu i poslao tamo gde ne treba. A možda je taj ispred bio nevernik. A možda je onaj bio nevernik. Razumete? Jer ja znam kada ja slučajno napravim neki prekršaj i kada mi onaj svira, ja automatski znam šta stoji i koje se reči upotrebljavaju. E sada, suština naše vere jeste da budemo so. Ne treba da odlazimo negde, se zatvaramo neke zidine, jer so nije data da stoji negde na polici, nego da se zasoli hrana. I to je ono što Isus govorio. Isus je govorio protiv onih koji su bili tada u Masadi. I kada je bio na obroncima Maslinske gore i govorio budite so, budite videlo, on je želeo da prebaci onima koji su se povukli i misleći da će biti sveti ako ne budu sa ljudima. E pa prijatelju, budi ti hrišćanin u svakodnevnom životu, u gradskom saobraćaju, budi ti hrišćanin sa svojom porodicom, sa neposlušnim tinejdžerem, e tu se vidi vera. Lako je biti vernik, pobegneš od sveta i zatvoriš se tamo i pleviš jagode. Tu mnogi od soli postanu stup soli. Stup soli. Ili, kaže Isus, ako li so obljutavi. Vidite, ajde ovako da kažem, Nemanja. Znači, uloga hrišćanstva danas, barem kakav bi trebalo da bude, jeste da bude moralno dezinfekciono sredstvo u svetu koji se ruši, koji smrdi i koji se raspada. A kako će biti moralno dezinfekciono ako se slizala sa svetom? Ako ima interese koje ima ovaj svet? Ako je mnogo vezan za politiku? Jer poklon izvrće pravdu. Danas dobiješ nešto, kako ćeš sutra pričati protiv onoga koji ti je nešto dao? Znači, crkva i država treba budu razdvojeni. I treba se držimo Hrista. Caru carevo, a Bogu Boži. To ne znači da ćemo mi raditi protiv. Ne, tamo posla. Ja gledam mene i moju porodicu. Plaćamo porez redovno, dajemo doprinose, gledamo da damo nešto u humanitarne svrhe. Gledamo da budemo korisni svojoj braći i svojim prijateljima. To je hrišćanstvo. Hrišćani danas, iznad svega, treba da bude stabilan. Nažalost, mnogo onih koji su rekli, sad ću ja da čitam, sad ću ja podu u neki ekstrem. A sa druge strane, ima onih koji su totalna ladovina. Znači, ta sredina, ta mlakost, ni to ne valja. Znači, treba biti stabilan. A to je jako teško danas, kada si pod pritiskom mnogo toga. Hoće li za sam kraj ostati šta Bogu od cara? Pa, trebalo bi. Trebalo bi da ostane. Trebalo bi da ostane i mislim da još uvijek ima Gospod dobru podršku i da dobija, ali sa druge strane, koliko car daje, može da da i ono negativno, da da pogrešnu sliku. Tako da opet se vraćam na onaj početak i temelj jeste da Bogu će najviše ostati od onih koji se drže Božje reči, a ne da se previše oslanja na cara. Hvala vam još jednom za vreme koje ste izdvojili, hvala vam za reči i za misli i nadam se da ćemo se opet videti. Ja se radujem ako bude sledeći poziv, pozdravljam sve one koji prate i evo, sigurno ću otići obogaćen posle ovog dijaloga, jer kao što sam rekao, svako dođe sa nekom svojom istinom, a onda se rodi jedna nova lepša koja je naša zajednička. Hvala puno. Hvala vama.